Dobro večer svima. Jedna jako teška utakmica. Možda vama sa strane nije tako izgledalo, ali nama dole sigurno jeste. Proletar je u većem delu utakmice diktirao tempo, imao posed, stvarao neke šanse. Mi smo opet iz nekih kontri imali prilike takođe da postignemo gol. Na kraju mogu da budem i zadovoljan i nezadovoljan rezultatom. Nezadovoljan jer smo možda mogli da damo gol, opet zadovoljan jer i Proleter mogao da da gol, možda i na kraju zbog borbenosti igrača jedne i druge ekipe je i najpravedniji remi. Eto, toliko ako vi imate neko pitanje. To ćemo ostaviti za posle, gospodine Dragane, pa da, možda će Bog imati neko pitanje, možda bi ja imao spreman, isto. Spreman sam za sve vaše pitanje. Rekli ste mi da se držim Slušamo sada šefa stručnog štaba Proletera, gospodina Branka Žigića. Branko, izvolite. Hvala. Kao što je šef rekao, jako teška utakmica. Dominirali smo većim delom utakmice, imali neke svoje šanse, nismo uspeli da postignemo go. Posle pauze za reprezentaciju izašli smo posle dva vezana poraza dosta motivisani sa velikom dozom energije. Ja stvarno nemam šta da zamerim igračima, ali ne mogu da budem zadovoljan nerešenim rezultatom. Opet Čukarički je mogao da postigne gol na kraju utakmice iz te jedne prilike, ali smo svoje šanse onako... Mačva, ja se izvinjam. Ne bi bilo loše da sam da, Mačva propustila svoje prilike i otišlo se na kraju utakmice 0-0. Hvala igračima, radili smo dobro dve nedelje, šteta što je pobjeda izostala. Jednostavno moramo se okrenuti drugim utakmicama i ovaj trud i ovo zalaganje i ova želja mora negde da se vrati. Da li je to već sledeće subote u nedelje u Subotici ili možda neka utakmica sledeća kući, vidjet ćemo. Moramo pobeđivati kući, ovo je već drugi uzasopni nerešen rezultat i protiv Palanke nam je pobjeda izmakla pred kraj utakmice i evo danas da kažem, bliži smo bili pobedi, ali nismo uspeli. Ekipi Mačve želim puno sreće u nastavku prvenstva. Jednostavno Šabac kao grad zaslužuje da igra Super ligu, tamo je nekako južnoamerička atmosfera, šteta što nema publike i oni sigurno za tim žale. Nama ostaje da se okrenemo, da dignemo momke posle ovoga, da ih malo onako resetujemo ponovo i da svu pozitivnu energiju usmerimo ka Subotici i osvajanju, nadam se, bodova. Toliko od mene.